Da koja se desila, ajde kažem, zadnje ovaj četvrtini kolone. Aha. Pošto smo mi poslednji krenuli sa Buljima, ne poslednji, predposlednji, iza nas je krenuo Brski bataljon sa Ivom Bulićem. Aha. Znači, on je ostao iza nas i niko od zvaničnih jedinica nije više tamo bio. U jednom dijelu, kretali smo se nas, četvorica Beće, sve jedan do drugoga. Tako da u jednom dijelu, našli smo na neku vodu, potočić neki. Plaše su nam već bile prazne i ja i moj najmlađi brat smo skrenuli tu da nas krenu vodi, misleći da su nas braća vidla. Yeah. Da će tu zastati dok mi nas krenu vodi, pa su zajedno opet ubacimo u kolonu i nastavimo. Međutim, mi kad smo nas u vodi, proti se ovom kolonu ih nema. Zgubla se. Nema i nema. Mi smo kontali, jedino nisu nas videli, da smo tu sretli, oni su podružili naprijed s kolonom. I onda smo požurili pored kolone da i probamo stići, znači. Briši naprijed, pored kolone, idemo duplo brže nego kad ide kolona. I tamo gotovo stižemo taj dio nekakav kolone, koji se otkinuo od glavne kolone. Stižemo taj dio kolone kada je s lijeve strane iz brda zapucao ono baš žestoko. Kako je zavljeno, ne vidim ja nikoga ko pucao od ozgo, pucao. Zapucao je od ozgo žestoko, sreća bilo je tu dobrih drveta, dobrih bukvi, zalegao sam pod njenu bukvu. I sad, s obzirom da smo bili ograničeni s municijom, nisam mogao samo pucati nazad, gore da uzvratim švatru. A i nisam ja tako navikao. Ja inače bavio se prije rata seljaštvom, takmičenjima. Malo to ja nisam mogao metka kao pao dok ga ne ponišljam. Tek kad ponišljam, onda mogu da opucam metka. A ovako ono, ko sam gledao u kojekakvim videima, pa čovjek iznad glave. Puca, digao ruke što god mora iznad glave i puca gore. Ne znam ni ušto puca. Ne znam ni ušto puca, neko iđe, ja tu nisam mogu. Ja sam samo mogu preko mišana. I to dobro kad smirim opustat, a onako bez ikakvog smisla nisam ni pucao, nisam mogu. I kad bude ta čuvena bukva? E, ta zasjeda tu što nas je od ozgo pritisla, nije trajala dugo. To uškaravanje trajalo možda par minuta. I od ozgo je se utišao i dola vam je malo uz spomenik, ne pusa više, ne pusa. Sad je gore bilo od ovih naših što su zaostali za leđa kolone. Gore je bilo sad od njih nego od ovih od ozgo što su započeli pusa. Ovi za leđa, a sotu čuje se krošom u viću, juriš, joo. Ono je to puca, ubi sad leđa, sad pataj zakon s druge strane. Hoće naš li danas pobiju? Jer oni ne vidje tamo na suprotnom brdu, dokle smo mi gore stikli uz brdo. Šta se dešava? To samo puca, to zviš gdje meć soko. Vjerovatno je neki ranjen od naših tu, možda čak ubijanje. Ne da je Bože, smirilo se malo sve. Ponovo, neki su na gulu i krošu mi bježati to, vraćaju se od ozdolu. Opstaje, već počela nervoza, psihičko pucanje pojedinih ljudi, jer ti koji su na gulu i krošu mu dolu bježati, kad se vraćalo, kad se to smirilo od ozdolu, sad im niko ne vjeri ako ih ne poznaje ko je. Ja. Ko si? Na njega lampu. Provjere, joj, hoće ljudi pucaj, on moli ne pucajte, ajde goram.
Joj, ba, znaš kako je, mučna situacija, skroz. Ne mereš mu ni vjerovat na prvu, samo što kaže, ja sam vaš. Naši smo, ili, razumiješ mu. A logično bi trebao gledati, neće se jedan Srbin od ozdo pojaviti i reći, baš sa kontaž, kad logično razmišlja. A ljudi u toj situaciji ne razmišljaju logično, nego panično. Boje se, strah i upatio, ovo, ono. Ne znam, odakle, malo smo krenuli dalje. Momake, ne znam, puku, ode psički. Sam sam čuo eksploziju iza sebi, neki 50 metara. To je samo bum, popi nam, jedni, gori usput, jedni, dole, izašli, jedni, ovo. Šta je? Šta je puklo? Ubio se, kaže jedan momak. Hajšte je se ubio, nije hajšte je se ubio, ali eto. On je ranio par ljudi oko sebi. Eto je pomamljavio. Ranjeni to je, deće. I sam, pored kolone, obišao vratio se nazad i mogu šta pomoći. Onom jednom dao zavoj da se... Nisam, imao sam ti četiri zavoja na prva vojnička. Gdje je kod na... Toga sam ponio prije nego hljeba. Da. Prvi zavoj, zamotu. I onda mi jedan... Onda je rekao, pazi tamo, kaže, ima mina. Da. Kamina u ovom rejonu, pobogu, brate. Kaže, ima. E, rekao, ajmo pokaži gdje. Dovede me momak iz izlišća je bilo nešto što ja do tad nisam vidio. Iako sam znao svaku minu bilo. Bilo je nešto poput... Bilo je zelenkaste boje koje između SMB i zelenkaste, malo vojnička boja. A ne baš ni SMB, ni zelena. Imao je neki kabal, ovoliko je kabal bilo, to je bilo četvrtasto. Bilo je neki kabal, spiralno namo tam kod telefona, onaj kabal. Znaš kada je on povučio, on se rastio. Spiralni kabal i nestavio je negdje u onom liču. Sada ja to diram, možda je neka... Salka. Divezanska, ja sa divezanskim upaljačem eksplozim neki nešto postavljen, improvizovano. Samo sam uzeo zabavu, par drveta, tu ukrstio oko toga i da neko ne bi slučajno nagazio, da ne bi. I vratio se kod u kolonu i tako smo nastavili taj. Idući tako, u jednoj dolu već sam vidio prve žrtve. Znači, četiri ili pet, ne mogu se tačno sjetiti, imam zapisano ovdje u ovom dnevniku koji sam napisao kod vas koji sebe na slobodnu teritoriju. Ležalo je isto lepeza, a ispod njihovi nogu bio je krater od granate. Oni su ležali izbušeni. Mladi momci, 25 do 30 godina najviše. Mislim, četiri ili pet, ne znam tačno. Granata, ja? Granata, 3,5. Tako, tu smo zastali malo. Već te, tuga, pata, žalost. Razmišljanja razna, Bože dragi, kako će se sve ovo završiti. Pristigla nas je i onako ona što je ostala iza nas, ili nose jednoga onda. I u toj dolini spustiše i momka, kaže, iz more. Pogleda momka i moju ruku na čelu. Od metka, tačno krupa rupica. Na čelu. Izumno. Ostalo se ga onda. A ja, šta ćeš nam reći? Nema šta, krenuo se dalje. Ne mreš, ne mreš ljudski um da ti privati
da ostavljaš ljude do iće i tvoje saborce. Ja. Da ih ne sahraniš. Da ih makar ne zaštitiš, da nemaš vremena. Ja. Nemaš vremena za sebe, ali kao mogu da... Teško. I krenuli smo gore preko tih šuma. Došao sam ja oču tim šumama otuzeo, da ono i drugi nas vodilo, tako nisam mnogo ne obraćao pažnju. Kud ja to prolazim, šta to prolazim. Ono, ostale su mi neke slike u glavi, ali sam da bi nešto teška situacija. I kad smo došli gore, na jednu koprodolinu prije izlaska na neke konjine. Tu smo ugledali silu obje vojske, odmah. Tu se voda zaustavilo sve. Tu sam prvi put vidio ove, ja da kajem, veće komandire, komandire brigada, komandire bataljona, evo, do tada nisam ih nigdje. Vidio sam tu Zulfu, tu su na... Vidio sam Amira Kovagovića, tu sam, zaboravio sam malo prije reći, kad jedan momak bacio bombu, poda se, pristigo nas je i u bolnicu sa srpskim bataljonom i bio je strašno ljut, psovo je, šta tu radite, da im svi je majke sami od sebi. I rekao je, nemoj da bi ko krenuo za srpskim bataljonom, pucat ću ja u njega. I on se odvio sa tim svojim ljudima odmah po od te kolone od 50 metara i pići su mu, znam. Yeah. I znajući se ja, lično sa i Ubom, bio sam dobar, a znao sam se i sa dobrim dijelom boraca, Bogovaca i prije rata sam bio u Bogovi, znao dosta ljudi. Rekao sam, braći, znaš šta najbolje bi bilo da mi idemo sa Ubom, da mi ne idemo u ovoj koloni. U ovoj koloni smo znao, no se pa znao i to je to, ono stao sve mi nepoznata neka rave. Yeah, yeah. I on se rekao, pa neće vam dati, ako ne budete svi i ja ću. Ja sam pišao Ljubu, rekao, evo, možemo se mi priključiti. Rekao, imam brat, zvoditeljice, braće, i kaže, nije problem za vas, upadajte. I tako da smo se mi priključili, sa njima smo pričali do tu dijela, gdje smo zatekli zvuk. Tu su na Andra Kovagovića i ove glavno komandovići, znam. Da. Yeah. I tu je se sigurno među komandirima, komandantima podla polemika kako dalje, šta dalje, ovo, ono. Bilo je prilično mirno. Bilo su sjedli, to neko uzdolj, iskoristio priliku da se osvježi, da šta bi zalogaj, ako imao, i mi smo uzeli malo. Jel, međutim, počelo je dejstvovanje sa asfalta. Praga je počela tući, ali nije dobacivala gore gdje smo mi, nego ispod nas neki 150 metara, možda 200. Vidilo se ono kad vazdu gore detoniraju te od Prage granate i onaj krošnje od drvića lomi i padaju dole. Ali se mogu desiti da podignu vatru, ako su mogli sa dometom, da i gore nas poklopi. A već se počelo, znaš, komješavanje, stajanje, počeo narod patat zakon, uz koje kakve jače bukve, ovo ono, drveta. I onda je ponovo ista procedura, ono mrtvilo, hajde ova brigada, hajde. Valjda je tad krenuo prvi brdski bataljon sa Ljubom Bogovićem. Jer sljedeći jedan kanal koji smo bili sigurni, krizni dio je asfalt u Konjinić polju. Tako da je valjda diverzanski, ne znam tačno, ali po pričama drugi, kad sam kasnije pričao s njima, diverzanski bataljon i bataljon Ljuba Bogovića su krenuli da zauzmu asfalt, da očiste prolaz, da bi se ostali dio vojske mogu i naroda probiti tuda. I
veće par brigada postojeno krenulo, došao je red na našu brigadu, ustali smo krenu. Isto, šta mi je utrobu moju titralo i ja sam inače staložen, smiren, što niko nije na svijetu. Znači, razumno sam ja se živo. Ali bilo je ko drvo pao. Sad njegova ona krošnja, morao se malo sagijeti da se povučiš, jedan dolo dio prekoračiš, a sagneš se da taj gor ne bi lupio po glavu. Taj stupac od drve. I odavljeno sam ovak raskoračio tu i viće, jesi ti iz 284, jesi ti, znaš, 283. Kuda je on znao svakog vojnika i svake brigade u glavu, pa će on sad da viće, ej, ti nisi iz te brigade, ti izađi. Kakve veze ima, ako nije iz brigade, ima ljudi koji nisu opet. Koliko će bilo u vojsku, šta će za njih, razumiješ? Pa ja. I on se tu raskoračio. Gledam, hoće li ga ko smrljati, neći da mu da pamet. Imam pametniji poznanik to da radi u nekoj mučnoj situaciji. Međutim, prošli smo pored njega i sad se patamo brda gore, izađemo tu nekako. Vidi se gore nebo i čistina je gore, vidi se nema šume, nekakav livad. Ja. Bože dragi. Nije, akšan je, znači već slabije, ono, oko u šumi već, možda na livadi još i nije se vidilo dobro, ali u šumi već se smrkavalo i ja sam rekao, brać, znate šta, držite se za rančeve dok smo u šumi. Jedan drugom za ranacom, ono, da se držimo, da se ne bi izgubili. Ja. Pošto se desilo upao dana, ovaj jedan bura došao, jedan ga nas. Tako se izgubimo u ovoj sumi, u ovoj kolone, ovo, Boga pita da ćemo se sastaviti na nađe. I tako smo radili, upatili se za rančeve. I to putovanje tako sa rančeva nije tala ni 50 metara. Samo? Jednom je samo. Jednom je nešto zašustalo. Zašustalo, ali isto kod da spustio 50 konja da trči po ovom liviću koji je bilo suvo, kiša nije padala tamo. I to u punom galopu odmah se zatiče. Čas sam se ukrenuo, ona masa naroda što je još bila dole, u onoj doli, ovako u lepezu nekako se šila i bježala na dvije strane. Od čega bježe, samo mi nije bilo jasno. To je takva šušnjavija, ta neka zvuk, ta, ovaj, da ti ne primjećuješ. Nema pucanja nikakvog, nego samo taš. Ta ogromna ovaj, buka od lišća, od granja, od što šušti. Yeah. E, vidio sam bukva neka povelka, pada, ljuljno dole. Još uvijek je tu bilo poneko i sa konjem, neći konj se otrgu, njišti. Tako je bukva ta pala. Tu moram napomenuti. Neke stvari. Mnogi kažu da je bukva bila minirana, da je se čula eksplozija. Nisam bio odatle 50 metara, 70 i više. Čuo se metaka kamo na eksploziju. Da. Eksploziju ne mogu da kucaju na, u tišini. Da ti je obuknu. Da, da. Znači, govorim ono što sam ja čuo i vidio, oni što drugačije govore, ovaj, to neko ono stoji iza toga. Kako je bukva pala, počela je pucnjava, više je meni s lijeve strane, a ovo je dozgo zbrda. I u tom stampedu od bukve, kako je narod bježao i kako je zapucao, to je toliki val naroda udario na kolonu, ovam kudje se kretala, da su nas jednostavno pretrali. Mene je bacilo, ja sam, kako sam pao, sreću, imao veliku, je bio neki kanal, da li je to voda?
koja je otišla, tekla od ozgo nizbrdo pa napravila onaj kao kanal. Da li su nekad ljudi vukli drva, pa znate kako ostane on kojelak neki. Ja sam pao u taj kanal i samo pokrio ruke po glavi, puška mi je bila ispod mene. Pokrio ruke po glavi, staju mi na ruke, znači nogama, trči narod preko mene, gazi po leđima, jedni padnu u usprave i uspravljaju se na meni, pa nastavljaju tamo trče neku, to je bliska, to je piska, to je pucnjava, to sad puca i od ozdu, i sa strana, i od ozgu, to je da ti uši otkažu koja je to grmljavna i pucnjava. Počeo sam puzat polako s taj kanal. Ne znam ja više ni gdje sam, braća, niko. Počeo sam puzat, drže se tog kanala, pijuć u meci na same glavi. Ma me se čini brivu mi kosu. I tako puzajući gore, kad sam digao glavu, ispao mi na metar, vidim cijevi, vidim iz nje plamićak onaj, kako puca. Neko od naših? Pa ne znam ko je. Ko vidio sam masu našeg naroda, ošlo u tom pravcu. Gledajući u tu cijel, nisam znao šta sad da radim, ako je naš, mogu biti pogrešan čovjeka. Ja. Zubi, ja sam zgabio za cijel i trgnuo je i viš uspio čupati ruku. Čitao pušku? Čitao pušku. I ugledam po liniju jednoga, ne ima u njemu 30 kilo. Živio, izvalio oči, on se sad trese ovako koji je meni. Prepoz. Trese se. Ja ga pitam, ko si ti? Pa kaj sebi ću, to znam. Rekao, puko ga pucaš. Pa kaj pucam zlog, puca i jedno zlog. Pa rekao, znaš ti da svaki tvoj metak ubije dvojicu naših možda jeb. Ostalo sam se slika mogu. I ono pušku uzme i bacim ovako tamo, kroz začnom, kroz ono liče. Ti normalno sve od tebe, ono, i dalje trese se. Vidim, ne ja tu, ne mogu ja tu ništa sad mogu znam raditi, sad da radim. Pucao i dalje sa svih strana, i dalje dol sam zalepjen, pored njega tu uzadem, i on je zalegao zemlji, ja pored njega ležim, kontam, dole vidim ko neko livade, ja sam već na prevoju. Ima šume jedno 50-70 metara, onda zove neke livade. Neko sam u sebi mislim, ako se mogne provući do tih livada, da uzme zapal na leđa, ako bi ozdu uz livade. Krenemo nekakvi od ozdu da pucaju, da idu, znači to sigurno naši se ne vraćaju da pucaju na nas. Nego, vjerovatno, četnici, ja ću to zbog pucati gotovo. A ovo što mi zaleđa, znam da je to sve na sobu. Ja sam tu par skokova uspio da me ništa ne pogodi dole. Pod među. Vidim još par ljudi, da li ima velika međa. Zalegao za tu među, vidim civili, ranim se na leđima. Jedan od mene bio je par metara. Mjesečno je već ono lijepo se vidio mjesečno. Prepoznao ja Samira Kablović. Zovnem ga, on je prišao. Plaće, viće, da si vidio mog babu. Rekao, nisam stigao koga od moje braće, nisam. Gore već je galama, ne pucaj, prestani, ne pucaj. Ovo ono pucanje utinjavalo, utinjavalo. I prestavimo se. A onda vik, cik. Ranjeni pomažu. Ovi što nisu ranjeni... Koliko je to daleko od te bukve? Tu je daleko sve 50-100 metara. 150. Oni koji nisu ranjeni dovikuju, traži svoje. Onaj viće Ramo, onaj Husa, onaj Ahmo, onaj Sulj, onaj... 1000 glasova, ne mišli ne znam koliko ga će biti. Koliko ga... Ja kažem, sam rajmo tražiti naše.
Tako hodam, gledam jednog čovjeka, kreći, pata pušku, hoće da repetira, pridvojica pritrčaše, otiješem u pušku, on hoće s njima se udara. Nemam pojma šta se dešava. Oni viću smiri se, on, znaju ga valjda. On se dere, blišti. O Bože dragi, kroz onaj narod hoda i viči, ja ponekad čas onog brata, čas on. I onda mi se učin da odnekle ja čim viću mene. Ja se ozovem. Onda krenem u tom pravcu kad čujem bolje, čujem onda bliže. Zovu mene opet, ja se opet ozovem, ja vikim i ja, dehaj. Priđem i nađem. Se. Prav, nađem Ibrahima i Smaja. A nema Ahmed nigde. Izdvojili smo se tamo, tom ranicom, pod jedno drvo, sjeli i još neki naših tu suboraca koji smo se dobro znali, pridružili nam se. Ibretimo se, ne znamo šta se dogodilo. Kako, šta je, otkud. Ranjeni se iznose od ozdu. To je piska, briska. Dole viću, moli da ubiješ. Kako, nema niko snage da ubijemo na svog saborca. Ne, ne. Kako, Bože dragi, ludilo. I u svemu tome nema nam jednog brata. Prošlo je sat, možda i više. Vikao smo svaki dva minuta. Nasmijem, koliko ikad moraš u Derius. Derius samo se opet dolo ušao mi prolom i po neki puca. Porapao. Ne znaš ni ko puca, ni zašto puca. Mrak je. Ne znaš, ušao mi ti po mraku, nakon ne možeš ti poznat, brate, na 5 metara po vam. Kamo nekog drugog. Sad koji se razbježao, pošli mi svaki, od svakog straha. Kogod, koga vidi iz straha? Jo, jo, panika. Panika. U jednom momentu se učinu mi da, da sam čuo, brate, u glas ovoga što ga nije. Amen. Zinuo sam što ikad mogu. O, čujemo dozdu, on se odazva. Od dozdu, taj dio doli vode prema Kravici. Odazvao se i onda svi smo zinuli ga vikat. On se sve više odazivao i došao nam je dozdu i rekao da kad je ga bacila ona masa naroda, on je nakon izbrdo i nakon ulio dole podaleko, već bio odmah u te pucnjave za ovdje zakon i tako dole. Malo u to šumu, dok je ponovo barisao gore prema brdu prema nama. I tako smo se našli i krenemo odatle. Nisam i znao taj teren. Izašli smo na poljanu gore, na vrh tog brda. Lijepa poljana. Skuplo se opet tu naroda masa. Ma ima preko 10.000. O Bože dragi, jedan je čovjek molio za tišinu, galami sve snage molio vas tišina, tišina samo da čujem nešto. Svi smo mu pomagali, maj smute, ne da čujemo, ovo ono, a svi to momko krenuo se dobro prema potoku koji sljedeći nama, da trebamo se ići u njega. I viće selam, opet selam, šta je, šta viće selam? Pa kaže, imamo se lozinku, selam i spas. Ako ozdo čujemo spas, kaj je naš dole. Mm-hmm. Ošla je naša kao izvidnica dole, znam. Yeah. Međutim, ozdo je spoto kad se začeši samo par rapala. I ništa drugo. Tu ćete sad ispričati nešto što mi je ostalo zapečatljivo u glavi, što nikako nije bilo jasno. Da čujem. Sa strane, stajajući u toj masi, razmišljajući šta kako,
šta kako dalje. Nikako se nije sviđalo to od početka putovanja u ovoj masi. Jer nisam ja bio svoj da ja odlučim o svom životu, da ja se snalazim kako ja znam. Nego je sve odlučivalo ono ko ovce u stadu. Ja, ja. Pa šta te potrebi? I cijelo vrijeme sam razmišljao, preuzim sudbinu svoje ruke za svoj život. Pa ono, hajde opet ićem u kolonu, pa ako, u svijelom svom tom premišljanju. Ugledam ću, samo na jednom počeo neko valjanje, da odmah paprat ispod nas. Neko valjanje, to je paprat i neke čudne alavuke koje nisu ljudski, koje da su životinski. Ono, režanje, grlja, grkuljanje koje da neko nekog davi, ko. Pa do Bože, da, šta je ono, znaš, gledam, on niko ne reaguje, tu se ljudi na 5 metara odatle, ja sam možda 25, 30, niko ne reaguje. Ljulja se, ljulja na paprat, izval se čovjek iz ne paprat, možda nekih 45, 50 godina. Izval se i guram, gdje je čisti dio, gdje nema paprat, izvalio se i ono se ljulja ovako. I samo se skljoka, isto kod nema kosti u njemu, samo se skljoka i pade. I niko, ama baš niko da mu priđe. Kada je to bilo normalno, kada je to neko gledao neku dramsku umjetnost, nešto. Ja, yeah, ja. Yeah. Niko da mu priđe, da vidi šta je bilo čovjek, šta se to dešava. Ja gledam moguće da ovako da narod reka šta je ovo. Ovo, rekao, nije dobro, nije nikako za preživiti. Ja sam već odlučio da mi krenimo, da se odvojimo. Odluka meni, ja sam prelomio u glavi. Da se odvojite ti i vraćate od sami. Ti vraćaj i par ljudi koji su vrlo, koji poznaju vrlo dobro i od nas. Ja, ja. Odjednom, s lijeve strane, gledali smo na tom potoku, tamo s lijeve strane, neke kosijenke tamo livadom. Malo drugačka livada tamo, pa ima živica između dvije livade. Znao sam ovom zarasla. Ja. Nije baš da sastavilo skroz na mjestima, sve vidio ona druga livada tamo. Mm-hmm. Gdje se kosijenke neke proliču? Onako u komentarišem do sebe sam i sve. Ko reko teči tamo onako pobjeda? Ovi što su još bilo ko me tu čulo zubire i onda gleda, ma kaj je to s ovi što spukuju? Kaj je oni poluđali, kaj trviću ko budale oko nas, kaže, ne znam. Ma gleda, ja sjelacu, manje malo. Ima šljemov imaju na glavama. Pa koliko daleko ti reći? No ima on, 200 metara. Ja. Ono baš po vojnički trčanje. Pa ja vam sve u razmaku, po 6-7 metara, jedan iza drugog. Pobjeto, prolijeću, šljemovi na glavama. A rekao, ovo će biti žestoko. Ovo je, rekao, četnička formacija se privacije tam s onim stranem. Boga pita sad, gdje smo, možda neki iz druge strane, ali ne znam gdje smo. Ja, ja. Spostavit će se zbirati kamenci, upaja, drvoti ili vadi. Ovo je jedan ovak kuzno mitalje iz... Možda će se on i sjetiti, ako je živ, preživio, prešao. Možda će se on i sjetiti te naše dileme, ko su oni ljudi što petričavaju. On je uzao zalegu, mitalje zaširio na gore, 53, kaj sad će im jevati majku, no. Repetira mitalje iz veća puca, oni drugi nemoj nas, i on gleda u njih, gleda u nas. Razumiješ ono, u nedomici tako nije ni pucao. Ništa, ja sam uzdu breću, ne znam, još jedan je sama, ja mislim, samo prije. Poznanik, rekao, hajmo mi. Ućemo, rekao, ima vamo, vidiš, kud su ošli, njiva je trava i do ramena gotovo, ali se, ono, kud je neko ošao već prije, polegu, ako da su prošla tri valjka, što valje na asfalt. No. I ste čoravi, hajmo ovim trlom, pa ićemo tamo za njima. Razumiješ? Ja, ja. To vas je cijelo vrijeme i vodilo, ta trla, ali tako da je ne zove kako će put, koju
ugaženo kod je vojska prošla. A ja. I odatle smo se otkinuli krije. Još pojedinaca je bilo, samostalno koji bi stigao sa momka, jednog upovom izbrci po ovako ide. Vidio sam dol dvojicu, trojicu isto, jedan na upo, jedan od 30 metara, idu po ovako, klimaju i oni. Ono je jedan onak, što mi isto čudno bilo desno. Nisam čuo nigdje puška pukla blizu. A nije odnak iz njega u to metru. Samo padem u ovaj pujka, ovaj ranjen se, drži se za nama. A gdje to bilo? U polovnim izbrci, dol prema Krabičkoj rijeci. A, ja, ja, ja. Viće, ovaj ranjen se, drži se za nama. Ako ljudi ništa ti ja drugo ne mogu, evo ti za ovo i zamotaj nogu i aj po ovako kako možeš. Jesi puno, pa kaže, možda bi mogu udati. Evo ti za ovo i prvi rano i dao mi drugi za ovo, ostalo meni još dole, ja mislim. Za ovo je. I dole, siđemo u tu rijeku, Kraljičku. Naspijemo opet tu vodi, u toj rijeci. Ja. Nema, ne bi ne gledaš ti izvor, ovo za neke voda. O jo, nema šta. Nema šta, ja, osvirimo se, poviješ se malo po glavi, ono, dođeš sebe. Nema tu biranja. Ima sad ravnica. Tu prelazi se makadamski neki put, samo što smo tu prešli, počinje gore uzbrda, imaju slijeve strane kuće pa pade. Ne znam, ja znam li kako se zvao, taj čovjek ima neko naše muslimansko selo pa pade. Uzbrdo se ide, a kuće slijeve strane. Stoji momčić, dođe od neka sa strane, od ozdo. Dođe momčić, kaj nemoj ti ići gore uzbrdo, nemoj ti ići gore uzbrdo, dobit će nam. Ako što, kaj meni ostave zuhlo, tu sam ovdje, a ta ću imao trlo, glavno se dijeli na više oni kanala. Ja, ja. Kaže, ako odete gore, ta ću ćete četnici na ruke. Kaj meni ostave zuhlo, tu sam da naš narod upućim ovim trlom, ovom neku lijevo sada se ide. Neobično, meni obično bilo se ide gore napad. Kaže, ajte vam, mlado dijete, gdje ima 12 tine godine. Kaka zufa da tebe ostavi, da on ostavi dijete ima dotak, pa ma hito. A ja, ja. Da ostavi dijete ovdje u buo doba noći, da samo, sveća narod. Ti ostavi par boraca, pa ne dijete. Ja, to je dijete. I to dijete, trenerka na njem uredna, gornji, donji dio. Razumiješ? Ja, to je baš čudno. Čudno. Bio mi njega ne htjenemo poslušati. Krenemo gore uzbrdo. Nismo dopali onoga biti objekata s lijeve strane ima. Stavili kuće, zbori bez zarasa. Kad dvije granate gore ispred nas padaš? Kako padaši, mi zastada smo. Okrenemo se, gledamo, mjesečno, tam se vidi ona strana s kojom smo sis. Ide ozgo vaše rači tamo, u stranu. I mi stojimo gore upod tog brda, sad ne ide nam se naprijed. Gore već padaju granate, koji pobrvo prevoj, a mi trebamo gore. Yeah. Hoće se granate spuštati se nižbi, glas nama. Ja kaj braće, ima jedna kuća, ima ploču, betonsku, ima dole ono ko podrum, ali nije baš podrum, nego ono, polu sprat. Ja, ja. Ajmo, reko dole, zabud se zaštitimo od granata. Tako i budi, uđemo tu. Ta našta smo još, ovaj kad je dole u ovom potoku, Kravičkoj rijeci. Zapucalo isto oko gore kod nebo koji. Aj piske, pucija. Trajalo neki možda 5 minuta, meni trajalo cijelu vječnost. Nema što pije pojma, ja mislim da je to bila ta zasjev, smo vidjeli one ljude sa strane kako cičavaju. Ne.
E, pucalo se, pucalo, u tom metežu poneko izletio dozdo. Vidio sam gdje peše se ljudi, poznala jednoga, zvali smo ga Kalinero. A znao li on meni, kaže meni, ba, molim te, imam ranjene ljudi, sačka i tu i samo im rec, ovaj, iznosi i odozdo, kaže sačka i tu i samo im rec, ovaj, da ih odnosi goram na brdo, a mi odo smo izviđani. Naprijed, tako se on sa 5-6 ljudi ovdje gore, pa kaj hajte onda ih za nam. Mi sam se čekao tu odozdo, kad će iznijeti ranjenke, čekao, čekao, prošlo i pola sata, niko odzvone, niti ide, niti iznosi ranjenke, niko dolazi. Šta da radimo? Ajmo gore za njih brdo. Krenemo brdo. Dođemo na brdo, ni Tameda, ni ove njegove kamere, ni njegove ti grupi. A i tu se sad razdvaja. Dva putića. Pa ide ima selski put, kojim se narod služio, taj će ti zvore objekt. Da, da. Selski put, pravi put, ali ja su zemlje, nije nasud. Ali put. Ja, ja. I ima gdje smo stali gdje, gdje se progađeno ošlo dol neko. Kud sad? Ne znamo kud je stali tu i... Ja. Ne znamo šta da radi. Dođe od ozdona, iđe par momaka i on isto ne zna. Ne iđe sljedeća grupa. Tri, ja mislim da su dosta. On jedan kaže, može i ovuda, može i ovuda. Kako, kad povuda se ide preko neki njiva, objašnjavam, pa tam pa će se opet ukopiti na ovaj put. Mm-hmm. A kao ovaj put malo se zaobilazi, pa pošto je noć, pošto ja ne znam preko ti njiva i da li će ukrat to trlo i to ono si puni reko, ne najma mi puta. I krenemo tim putem. I hajde tim putem i hajde. Ja neki su i dok smo mi to razgovarali prolazili pored nas, odnosili tam tim putem. Oni su možda nas i spasili, tu moju ekipu, moju kolonu, možda kaj grupu. Yeah. Mi smo krenuli za njima nakon 3-4 minuta. Tamo ispred nas neki 500 metara, zaćišli sam dva rapala. I to sve. Ko sad uca u tom bilo? Znaš kako ti sad? Ja. Sumnjaš, to ona rekao na sve i možda i naši pogubili se. Ne znaju, ovo neko udaru prekošeni udar na taj put, vidi. Ide grupa, misli u četnici zapitaju. Možda su i četnici ovaj grupicama za vas ide pravi po tim putima. Ne znam šta da radi, jednostavno vidiš samo da, s putem da te pokosi, nije logično. Ajmo polako, krajem puta, nečudno, kažem, ima koliko mogu, ima nečudno. I da probamo priču, da vidimo šta je pita. Idemo tamo i došli do neke vode, ima voda s lijeve strane puta. Kod sada je gledam, ima makleži. Pomažu. Šta je kaj ranio me neko? Pa ko znam? Nemam pojma, samo kad je zapravo čustvo u cenu. Ne znam onaki koji su koji mi. Ko je zapucao oni? Ja. Što je zapucao njega rambo, ona je bojica ljudi na guva, dolu preko nije livada. I to je to. Ja. Ej, imao, mom, imao što toga da ti pomogni. Kaže, imao, odozdo se moji ljudi, ti puno sad će na ići. Pa ja moram malo ovdje podležati. Ne mogu. Da bio lakše ranjen ili? Nemam pojma, samo kaj ranjen se. Ja. I leži. I krenemo da nemamo drugog. Ja. Krenemo odatle. E, kad smo naišli, pred neki, je ljubot isto, isto škola, ja. Mislim, kuća, i bit će učitelja ovo kuća volika. A onda tu je bila nekad školski objekat. Pa i to devastirano nema.
postojanosti. Tu sam našao Amir. Amir? Kovačević. Tako, znali smo se dobro. Bio mi je brigadio, nadređeno. Znali smo se dobro i on viče, ovo dobro tebi, nakar ne znam. Kada je bio sam u Ujegu, nekakve, kaže, ne znam nikoga, pa se nisam kaj baš osjećao dobro. I krenemo sa njim, nismo išli dugo, kada je otud. Imamo za 500 metara daljine i neko viće brada u onom mraku. Brada! A on mi nikoli tiše i sazonu se. Viće, tu sam! Nisam imao da ga zovu brada. Ali da se on dogovorio s nekim da ga zovu brada. Razumiješ? Ja. Viće, tu sam imao zinu u njega. Ajde kaj požgur dok su naši nasop. Znači, tu je bio negdje blizu asfalt, Konjeć polje. Konjeć polje, asfalt, aha. Ja. I mi smo onda počeli trčati. Ja, kad prelaziš tu, koji je tu, znaš koji je dan, pa, sati? Nije to još kakvi da prelazi, ali asfalt ima još puno. Ima, aha. Počeli smo trčati odavta. Trči, on mi trči, on dobro ide, on trči, ima širok put, znam. Pa trči, pa nek naiđemo malo, je zajeban teren na lopi, ništa, ne posustaje, mi trčimo. I tamo, ekrem. Jesse, Eka, Bona, kaže, znao sam da si ti kad sviknu po glasu, to je Andre, vrede, požuri dok se naš nasvod. Već je tamo nekad blizu sanjavanja. I onda opet od ozgoda, kako sad nam izbrdo bi, pa trči, pa požuri, pa voda je ubrzano. Nikako ono, znaš, nema odmora. Pa smo već, silazimo od ovog kraja, više tog izbrdo, stižemo mi masa vojske, leži i pored puta i tamo. Zavali se i sjede jedni, leži. Magla je piti slaka, ona baš magla. Meni sad ne ide u glavu ako su naši nasvod. Ja. Šta ovi čekaju onda? Mi čekaju Amira, pa da i Amir povede ne zna gdje asfalt da prije asfalt. Ja. Zumiješ sad gulo? Sigurno, ne. Šta leže tu? Sviđa sam mi od ozgoj tako i Amir i ovo ovdje traš nekoga. Isto opisao negdje u onoj masi. Ima i malo provoda, ali ima ko ima od naših, ko je preživio, šta je se desilo u te dvije zastoje. Razumijem? Da. Onaj, potom sam pomagao, jer ma viće nema brata, ma nema oca, ona je ono. Jesi vidio? Što se ne ide? Kaže, četnic sam svod. A? Kaže, četnic, kaže, asfalt, onda se prođe. Tu, vidim, predsjednika opštine, ovog Visičevske. Dobro je sam imao Osmanović, sudno, kako je već bilo je. Vidim, imam godina imala ko od drugih ko bi mogu povesti u proboj. Nema da autoriteta gotovo nikoga. Ja. Nema. I onda ja uzmem to nađem Hameda Karamera i on imao jednog momka sa sobom i naš četvorica braći i odlučimo da se iz svega toga odvojimo i da krenemo mi svojim putem. Vidio sam tu Zelata. Da ne zaboravim taj dio priči. Koji je Zela? Zela je bio neko mladije čete, vrlo hrabar momak. Je li on prešao? Kažu da nije. Vidio sam Zelata i kaže njima odo ponuditi Zelata. Bili s nama.
pošto smo, hajde kajem, pravili grupu da bude i da ne bude u njima pančara. Budu radi i momci koji se ne boji, koji razmišljaju. Ja, bolje imati 10 hrabrije nego 100 njih kukavice što bježe. Ja. Ja njega ugodno vidim nazad, nešto gorko za moj narod. Ja dok mojima objasnim da će ponuci zeleta, on se meni izgubi iz vida. To je bilo u 30 metara. Ja kroz moj narod za njim i za njim i ubrza i nema ga ko da je u zemlju propao. Ja? Nema zeleta, obiđa samo na ljudi narod. Nema zeleta. Međutim, kasnije će ja saznati što se desilo i sa ovom. Brate, u mene i rođaka jednoga. Da su oni skrenuli tu u šumu i u jednom dijelu videli kako narod uspio pretrčati asfalt. I on su se otkačili tamo ustranu i malo pomalo i oni pretrčali. I tu je se u nas brat odvojio od nas da mi to faktički nismo ni znali. Koji je brat? Ahmet. Ahmet. Bili smo mi gore kad smo htjeli da se odvojimo od te glavne mase u razmišljanju da se podijelimo na četvorca braći u dvije. Dvojica da napravi jednu grupu, a dvojica drugu i da krenemo u proboj prema Tuzla. Nadajte se da će bar dvojica preživjeti. Da bi mogli, kad uđu tam, da se pobrinu u porodicama oni i drugi braći. Ja. Jedni su vikali, pa možda je to i dobro, jedni nije, ako idemo, idemo zajedno, pa pogledam ostao. I u tom razmišljanju nismo znali kako se podijeli. Ko će s kim odbaći, razumijem, ko sad da ide u jednu grupu, ko u drugu. Bilo je mučno, bilo je jadno. Ja mislim da smo počeli prihvatati da nećemo se dijeliti. U tom raspravi, premišljanju, svemu Ahmo je povikao, ja ću vamo sa Šelom i ne znam koga je šeće. I on je se tu izgubio. I ja kažem, smaj, vidi kako on nođe, ode on dom neko. I da nađe, hoćemo da idemo, se odvajamo, znaš. Već magla se razilazi, sam pogledao gdje se mi nalazi. Oko nas su sve neka brda. Nisu visoka, Bog zna, a ovi jedno 50-60 metara brda, oko kolana, sokanac. Četnici, ako se popnu na ona brda, niko živo dozdođe smo mi bili dole, ne se izvući. Ja, pa po kosi će nas ko travu dozdođe. Ja to prenedi blizu Konjević poda, ja. Pa ja blizu osobno. Po kosi će nas ko travu. I morao se brzo reagovati. Ja sam Smajla poslao, Smajla je išao, nema ga, sad nije ga. Prošlo 20 minuta nema. Eto, Smajla dozvao, ide, on je blijedko krvi. Ide, on je da se on nešto stražio. Kaj nema, ono je kod je uzemlju propu. Ja. Pa šta je, Smajla, kaj ljudi, šta sam vidio, ne mogu vam reći. Šta si vidio? Ja sam kad došao do asfalta, nema 15 metara. Leži i kaj naš čovjek, osjećena mu eta. Sav je on isjećen pomalo, a kada je zaklavan ispod vrata, još mu kada je krv prcao ispod vrata. I kaže, meni ne mere da priča, možda mu jezik osjećen. Kada je meni moli, viće meni, kada je ubi me, znaš. Vidio smo ali s puškom, molili smo kada. Pa je ljudi, ja sam toliko uplašio, ja sam zaledio, ja sam samo krenuo i nazvao. Ja. I onda smo odatle krenuli nas. Šest.
krenuli smo gore, uzbrdo, uhvatili se brda, odvojili se od te masije. Još su neki zažalo želi da idu s nama. Nažalost, odbio sam, ali srećom znam koji su, a znaju i oni, i srećom preživio se prešli. Bilo mi žao da sam i onda odbio da nisu prešli. Rekao sam, nemojte, molim vas, hoćemo kao mala grupa da odlučimo o svojim životima, da probamo proći, da ne bude ničiji uzrok ja smrti. Sutra, ako ono, uzeo sam ga sa mnom i poginuo je, razumije, bilo bi, što se ga odvojili zbog naroda. I bio sam i tog razmišljanja. I nas, gore ta grupica, odvoji se nabrdo. Bilo je kao neka stara zidina, ušli smo u tu zidinu, papra, trnje. Zavukli se unutra i zamaskirao, ko smo ušli, tako da isto kod niko tu nikad nije prišao. I tu smo legli i zaspala nakon 3 dana. Ali smo ostali u jednog nastavlja i rekli smo svaka 2 sata ko je sljedeći, tako da smo se mijenjali da bi svi mogli spavati. I tu smo, samo što smo se ovako uz onaj kamen prislonili s nagrižno, zaspao se koliko. Ali opet, i dok spavaš noćne i more, sanjaš djecu, ženu, roditelje, braću, familiju, prijatelje, kako ginu, kako. Ono najstrašnije je more, pa prezneš i zasnavi, ne znam gdje si. Ti vidiš ti u nekoj si pa praviti dok tebe stvarnost ono vrati u život. Dok ti skontao gdje si, šta se dešava. Onda pokušaš ponovo zaspati, ne mreš da zaspiš 15-20 minuta dok te ponovo ne savlada pa zaspiš. Tamo zaspiš na tvoja smjena, da sažaviš. Neko je prolazio pored nas, pa možda je bilo i 10 metara. Ovo mi je ono bujavi, ili ono trmina gdje smo se mi tamo uvukli. Mi ne vidimo ko je, ne vidi nije nas, mi smo šutili, oni smo prolazili, ne znamo ko je. I tu smo dočekali akšan. Sad, malo mi je bilo nejasno šta je bilo sa onkog naroda. Da su krenuli u proboj na asfalt, čula bi se pucnjava žestoka, mislim. Razumiješ? Jer bio su dolje transportirani na asfaltu i tenkor. Bilo bi žestoko. Da su i četnici napali pa račerali iz tu, čula bi se, nisu bio odavto, možda 400 metara, 500. Sve bi se tu čuo. Da su i četnici napali, isto bilo bi žestoke, međutim, bilo je nije. Poneki ovako negdje bi, Rafalić negdje. Sad su auto je sipa. I mi smo tu u Aksan, imao momka koji je bio otud, negdje iz jednog sela, kod, kako se zvalo ono selo, kod Paljevića negdje blizu. Imao sam momka i rekao da će nas dovesti do Paljevića, a Hamed je znao put iz Paljevića preko Kušlata da probamo prijeći u tom dijelu asfalta. I tako je krenuo pokret.